ja nemam. Boje nema. Pa ima 10 kila. Ma se čini, ne mogu ja držati više. Sve ti moj nosi kaše. Evo ti je ženo. Kada je zmija i glava? Ovdje fali kraka. Ti ne. Znaš kako ispušta. Pogledaj, svi kraci su je pogriženi. Fali ih. Gdje je s njima zapela? Baš me zanima koliko u jednoj mulji ovo ima. Ima više od 2 kila. Sad Biće celo? sigurno. Ima ona muža pa neka je love. Ne, nisam ti obećala, nikoga drugi. Kolika je ovo neman, Isuse Bože. Šime, jesi je vidi kolika je, dođi vidi. Pogledaj koliki su je botune. Co smrdi? Ti smrdi. Ko botne? Po friškinje. Prolije malo vode po njoj i ona će krbati. Ne, još da je operena. Samo će je mulju osjeće, osjete. A co ćemo s muljom? Mulju ćemo lešati. Ja čistiti mulju. Samo ne ovoliko vode. Još ne živa, ha? Isus, a nismo je zmirili kolika je. Ne možeš je saznati. Zalipila se, pogledaj. Smirit ćemo je kad je rastranširamo. Mojs. Baš mojs. Pogledaj koliki su krace. Biće u svakome 2 kila. Ovoliki ki nema ne utoraši. Dobili bi 1000 kuna da je prodamo za veli pejkak. A? Ćemo je staviti na licitaciju, ko da više. Pula, prvi. Ti se ču? Kako puše. Pula, kako puša. Pula koliki su oče. Evo vidi. Vidiš koliko je. Pa pula kako puša. Ja uopće ne vidim. Dođi vamo, kako ćeš vidjeti odotle, ovo? Pogledaj. Viš, ovo je jako. Sad treba pokazati ovom paljake. A pogledaj kako puše, sad će paljaka popizditi. A on je vječito obilazi porat.